Protekla nedelja svakako nije bila laka za ljude koji rade u studiju 4A Games, koji stoji iza rada na čunom serijalu Metro igara i čija posljednja igra, Metro Exodus, za desetak dana se zvanično lansira. Nije im bilo lako zbog ogromnog besa fanova koji na različite načine izražavaju svoje nezadovoljstvo, manje ili više opravdano, ali svakako masovno prisutno zbog potpuno iznenadne i neočekivane odluke da se dve nedelje pred izlazak igre Metro Exodus preseli sa Steama na Epic Store, gde će jedino moći da se kupi u narednih godinu dana. Zbog ovoga su mnogi zapretili da neće ni kupiti igru, da će piratizovati ili da će prosto sačekati da naredne godine izađe na Steamu. U pitanju je veoma kompleksna tema koju smo se više dotakli u novom broju časopisa PlayZin, ali u jednom trenutku jednom od članova E4 tima prekipelo da više gleda kako mu igru na kojoj je radio godinama razlače po blatu, pa je u trenutku frustracije na jednom forumu zapretio kako sljedeću igru neće ni praviti za računare ako prodaja bude bila loša, što je tek izazvalo lavinu besa igrača. Na kraju je nedavno reagovao i izdavač igre, Koch Media ili Deep Silver, koji su naglasili da je odluka da se igra ekskluzivno publikuje na Epic Store isključivo njihova i da nema veze sa developerom A4, te su zamolili da sav bes i kritiku usmere na njih. Svoj potez su opravdali time da žele da obezbede sredstva kako bi nastavili dalje da ulažu u Metro serijal i pri tome su uverili fanove da je za njih PC publika ključna i da će i sve buduće Metro igre svakako stići do ovih igrača. Celu izjavu možete pročitati u opisu videa, a nama se čini da je svakako pozitivno što su konačno reagovali, ali i da je pomalo previše kasno da rastope srca ogorčenih fanova, jer i dalje stoji gorak ukus u ustima zbog načina na koji se sve ovo odigralo. Da je igra odmah najavljena kao Epic Store ekskluziva, ljudi bi se verovatno ljutili tu i tamo, ali svakako ne bi ovoliko koliko su ogorčeni što je igra nakon skoro godinu dana reklamiranja na Steamu naprasno otišla na Epic Store, samo zato što je Epic gurnuo vreću para izdavača.